sugrađani i sugrađanke, dobar dan, Junopot. Nisam došao ovde, što bi rekao Marquez, da držim govore, jer svi mi dobro znamo zašto smo ovde, šta nam je činiti i šta želimo. A želimo pravdu. Pravde smo željni svi koliko nas je ovde, a mnogo nas je ovde, dragi sugrađani i sugrađanke, mnogo. Nas je ovde, ali mnogo i stvari koje bi mogle da nas dele, ako mi tako odlučimo, mnogo. Može da nas deli jezik i nacije, može da nas deli veroispovest i povest, može da nas deli profesija koju smo odabrali da se njome bavimo, može da nas deli obrazovanje koje posjedujemo, može da nas deli seksualna orijentacija i politička orijentacija, može da nas deli pol, rod, a može da nas deli muzički ukus. To može da nas deli, ali postoji jedna stvar koja nas sve ujedinjuje, jedna stvar koja nadilazi sve te glupe podele, a to je želja za pravdom. Želja za pravdom i zakonom koji važi podjednako za sve, ali nažalost, dragi moji sugrađani i sugrađanke, zakon važi za mene, važi za tebe i za tebe, važi i za vas, ali ne važi za one koji nam se godinama smeškaju sa bilborda i predizbornih plakata, za njih ne važi. Ne važi za one koji se godinama smenjuju na vlasti, isti, a samo drugih boja i dezena, za njih ne važi. Ne važi za ove sada, kojima je jedan od slogana bio za našu decu. Da, za našu decu. E pa, dragi moji sugrađani i sugrađanke, naša deca su im rekla ne. Rekla su ne njihovim lažima, rekla su ne njihovoj korupciji, rekla su ne njihovom bezakonju koje je ubilo 15 ljudi u Novom Sadu i nastavilo bi da ubija ljude da im nisu stali na put. E pa, dragi moji sugrađani i sugrađanke, neka se zna ko im je prvi stao na put. Naša deca! Naša deca su prva stala u odbrani zakona i pravde u ovoj našoj otetoj nam državi. E pa, dragi moji sugrađani i sugrađanke, ja vas sada pitam, da li ćemo mi da dopustimo da naša deca stoje sama? Nećemo! Već činjenica što smo ovde u ovolikom broju ukazuje da nećemo, ali to nije dovoljno. Na početku ovog govora, koji zapravo i nije govor, već je više povik u odbrani zdravog razuma, ja sam rekao da znamo šta želimo i znamo šta nam je činiti. Želimo pravdu. A da bismo stigli od te pravde, možemo stići uz pomoć jedne stvari predivnog naziva u našem jeziku i u jezicima svih potlačenih i gnjetenih naroda. A to je generalni štrajk. Rekao sam da znamo šta nam je činiti i vreme da to pokažemo na delima. Dragi sugrađani i sugrađanke, vidimo se u nekoj pravednijoj Srbiji. Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan, slobodni ljudi. Velika mi je čast da govorim pred vama, ne znam da li to zaslužujem, hvala na pozivu, pokušat ću da kažem po koju pametu. Ja sam Damir Dado Dolmadić, trenutno advokat, dugo sam bio javni tužilac, neki me znaju kao muzičara. Kada sam dobio poziv od Vedrana da govorim na ovom skupu, da budem potpuno iskren, imao sam jedno par sati dilemu, imam 3 dece i pitam sam sebe, Dado, šta će ti to da deca imaju problem u školi, sabotiranje, i onda kao nemoj zbog dece i samo stanem, pa baš zbog dece i treba da to prihvatim i da se borim tako da se prihvatio. Treba da posmatramo i odnos međunarodne zajednice trenutno prema nama i prema ovim protestima. Niko nama neće pomoći s polja. Prvo mi sami sebi moramo i možemo da pomognemo. Svi mi, makar u svojime govorim, ja sam se dugo samo zavaravao, ma nema veze šta se dešava u društvu sa politikom, sa vlašću. Bitno je da ja izgradim svoj mikrokosmos. Nije bitno, ljudi, treba da izgradimo i jedno zdravo okruženje. Mi moramo da se naviknemo na smenjivost vlasti, da političare menjamo kao gaći i čarape. 13 godina vladaju, previše, za svakog je previše. Takođe, mislim da se svi mi ovde prisutni svakako da, ali onaj drugi deo Srbije moramo osloboditi od pulta vođe. Ne treba nam vođa.
Evropa, svi se sećamo gorke istorijske škole Evrope 30. godina prošlog veka, odnosno Nemačke. Kako je prošla Evropa kada su se do nivoa božanstva divili jednom čoveku. Ko je religiozan, svestan je da su to prve dve Božije zapovesti o koje se ogrešuje čovek ukoliko vidi na taj način vođu kao božanstvo. Treba da se oslobodimo toga. Dragi moji studenti, hvala vam što ste nam ulili nadu, ulili strah. Pre samo par meseci niko nije mogao verovati da će se ovo dešavati. Da budem iskren, i ja, a i drugi su u vašoj generaciji videli jednu apatičnu generaciju, jednu generaciju telefondžija koja je nezainteresovana. Međutim, jednostavno nisu verovali u vas, svi smo verovali u vas, ali nije ni bitno da li drugi veruju u vas, bitno je da li vi verujete u sebe. I za kraj, ono što je meni jako lepo, što vi, dragi studenti, ne nosite ogorčenost, nemate želju za osvetom, što je vladika Nikolaj Velimirović rekao, čuvajte se da se vaš entuzijazam ne prelije u fanatizam. Mislim da se vi jako dobro čuvate od toga, vi nemate ništa protiv nikoga, vi želite da izgradite bolji sistem, ko kriv nek odgovara, ali ova vaša borba za izgradnju boljeg sistema neće služiti samo ovoj Srbiji, ovoj našoj Srbiji, nego i onom drugom delu Srbije protiv koga se borimo, jer vaša borba će zaštititi da i na njihovu decu ne padne neka buduća nastrešnica. Hvala puno! Pozdrav, draga Subotice i slobodni Subotičani! Ovaj svoj govor započinjem skidajući kapu i pozdravljajući sve studente u našoj zemlji, sve studente koji nas više od 3 meseca predvode u ovoj bespoštednoj borbi protiv korumpiranog sistema. I, draga naša deco, čvrsto verujem da vi ovoga puta nećete napraviti istu grešku koju smo mi napravili i da ćete smoći snage i uspeti da u ovoj našoj prelepoj zemlji uspostavite jedan zdrav sistem i jednu državu na ponos svih njenih građana. Željni smo takve države koja će funkcionisati na pravu, na pravdi i zakonima i gde će se pitati struka, a ne kao sada partijska lojalnost i uski lični interesi dva brata i jedne partije. Smatram da je došlo vreme i da je došlo da postala obaveza svima nama da stanemo uz našu decu i da im svi do jednog damo bezuslovnu podršku u njihovoj borbi. Tako i mi svi moramo svoju podršku pokazati borbom, odricanjem i svakodnevnim delovanjem. I da pozovem sve vas, dragi roditelji, naše dece školskog uzrasta, nemojte slati svoju decu u škole. Sa tim našim činjenjem smanjit ćemo pritisak na naše hrabre prosvetare koji trpe svakodnevno. Dokazat ćemo ovoj korumpiranoj vlasti da naša deca nisu nikad bila, niti će ikada biti vlasništvo države. Vreme je da svi zajedno pomognemo našoj deci, našim studentima da pobede u ovoj borbi koju su započeli. Poručio bih svima vama odavde iz centra Subotice u ime svih nas oslobođenih Subotičana. Dosta je vaših foliranja. Narod zna ko ste i šta ste. Narod zna ko je za šta kriv i došlo je vreme kada ćete svi odgovarati do ispunjenja studentskih zahteva.